Dobar dan, poštovani gledaoci. Nastavljamo sa komentarima Biblije. Doktore Petroviću. Dragi prijatelji, hvala vam što pratite ovaj serijal. Ono što želim da još jednom istaknem jeste da ovi događaji koje čitamo iz Biblije, to su istorijski događaji koji su se desili u prošlosti, to su najvažniji događaji u istoriji, gde možemo da vidimo kako se Bog mešao u ljudske živote, kako se Bog mešao u tok ljudske istorije, šta Bog voli, šta ne voli. Ljudi su svojim nemoralnim životom oterali Boga sa planete Zemlje, jednostavno proterali ga, ti nam ovde Bože ne trebaš, mi hoćemo da živimo po nekim našim zakonima, međutim, uvijek je na Zemlji bilo Božih ljudi, moralnih ljudi sa kojima je Bog komunicirao, preko kojih je Bog delovao. I zato su svi ovi događaji koje čitamo ekstremno važni da vidimo kako se Bog meša u tok ljudske istorije. Da razumemo kako možemo mi da se povežemo sa Bogom i kako možemo da budemo kanali preko kojih će Bog da uradi velike stvari u ovom svetu i da mi budemo istinski srećni. Jer čovjek može da bude srećan jedino ako ima za koga da živi. Bog je stvorio ovaj svet iz samo jednog razloga da bi mu se radovao. Znači, smisao života je da za nekoga živimo. Nije smisao života da se drogiramo i da uživamo, po znacima navoda, da uživamo u grehu, u destrukciji, u samouništenju. Zato je bitno da sve ovo čitamo, da čitamo istoriju planete, istoriju Božjeg naroda, kako se Bog meša u tok ljudske istorije i zato je važno da sve ovo razumemo, da vidimo koje je zapovesti Bog dao ljudima, koje principe života. Znači, u Bibliji imamo opisano i kako da se hranimo, i kako da živimo, kako da odmaramo, kako da praznujemo, kako da se ženimo, kako državu da uređujemo. Znači, ovde su date sve instrukcije. Ovo je jedini ispravan udžbenik, potpuno ispravan udžbenik koji mi imamo danas. Svi ovi drugi udžbenici su falični manje ili više. Sve druge knjige. Ovo je najbolji udžbenik o životu. Znači, temelj, fundament. Zato je bitno da ovo razumemo. I u današnjoj emisiji ćemo da analiziramo detaljnije. Počeli smo sa analizom jedne vrlo važne istorijske ličnosti koja se zvala Avram. I nastavit ćemo da analiziramo događaje iz života ovog čoveka koji je jako bitan, Avram. Ali pre nego što nastavimo da čitamo od 13. poglavlja prve knjige Mojsije, Mile, ja bih te zamolio da pročitaš u knjizi Isusa Navina 24. poglavlje, 2. stih. Ovo je jedan tekst koji je vrlo bitan za razumevanje ličnosti Avrama. Isus Navin 24.2. Tada Isus reče celom narodu: Ovako kaže Gospod, Izraelov Bog. Pre mnogo vremena vaši praočevi, među njima i Tara, Avramov i Nahorov otac, živeli su s one strane reke i služili su drugim bogovima. Ovde Isus Navin govori Izraelcima koji su ušli, odnosno koji ulaze u obećenu zemlju, i kaže kako je Avramov otac. Znači, Isus Navin je potomak Avrana. Isus Navin, to je nekoliko vekova, negde oko 5 vekova nakon Avrama. Kaže kako je Avramov otac živeo sa druge strane reke i služio drugim bogovima. Znači, Avram, veliki čovek, je imao oca koji je bio neznabožac, koji je bio paganin, koji je se klanjao drugim bogovima. I bez obzira što je on odrastao u porodici gde su ljudi bili idolopoklonici, neznabožci, živjeli po destruktivnim zakonima i zapovestima, Avram je uspeo da se izdigne iz svega toga, da bude veran Bogu stvoritelju, Bogu Biblije, i da Bog preko njega učini velike stvari i da Avram postane veliki čovjek. I to je velika poruka za sve ljude, jer ko je od nas rođen u porodici gde se poštuje Bog, gde se uče Božje zapovesti? Vrlo retki pojedinci. Ogromna većina je rođena isto kao i Avram u porodici gde ljudi ne znaju za biblijskog Boga, gde ne znaju za Božje zapovesti. Ima puno poštenih i moralnih roditelja, jako puno. Ali oni ne znaju, oni iz neznanja rade mnoge loše stvari, iz neznanja, sa dobrim namerama, uče svoju decu lošim stvarima. Naravno, mi treba da poštujemo naše roditelje, da se trudimo da budemo dobra deca i da im pomognemo maksimalno koliko možemo, ali ono što je najvažnije, to je
da se upoznamo sa našim tvorcem koji nas je stvorio, nama su roditelji samo preneli život, Bog je davalac života, mi treba da poštujemo naše roditelje, ali treba da se povežemo sa stvoriteljem univerzuma i da sa njim uđemo u savez, kao što ćemo videti u narednom tekstu kako je Avram ušao u savez sa Bogom. Čitamo početak 13. poglavlja. Tako je Avram otišao iz Egipta prema Negevu, on i njegova žena sa svim što je imao, a s njim je Lot. Avram je imao mnogo stoke, srebra i zlata i logorovao je od jednog do drugog mesta, između Negeva i Vetilja, dok nije došao do mesta na kom je najpre bio njegov šator, između Vetilja i Gaja, do mesta gde je bio oltar koji je ranije podigao. Tamo je Avram prizvao gospodnje ime. Dakle, Avram je sa porodicom napustio Egipat i dolazi u pustinju Negev, to je, tada to nije bila pustinja, tada se to zvalo Negev, kasnije je to postalo pustinja, to je bilo vrlo plodno zemljište. I vidimo da iz ovog teksta da je Avram bio materijalno vrlo bogat. Znači, oni koji su duhovno bogati, kako kaže u Bibliji, tražite najpre duhovne stvari, dakle carstvo nebesko, a ostalo će vam se dodati, materijalne stvari će vam se dodati. Tako da ljudi, najbogatiji ljudi, materijalno najbogatiji ljudi u istoriji su bili oni koji su bili duhovno najbogatiji. To je, oni koji su bili duhovno siromašni, a materijalno bogati, to su bili jako loši ljudi koji su radili i protiv sebe i protiv drugih ljudi. Međutim, ubedljivo najbogatiji ljudi i materijalno su bili oni koji su bili duhovno bogati, tako da ćemo to videti, to je jedna nit koja će se provlačiti kroz Bibliju, da su ljudi koji su bili duhovno bogati, oni su dobijali materijalno blago da bi ga iskoristili za promociju duhovnih stvari. Razumete, jer ozbiljnom čoveku materijalne stvari, on živi na materijalnom minimumu, jer za kvalitetan život je potrebno duhovno blago. A duhovno blago se ne čuva u banci ili u slamarici. Razumete, nego duhovno blago je nešto što se skladišti na jednom drugom mestu. U čovekovom biću, u čovekovom srcu, kako se po Bibliji naziva duhovno sedište čoveka. Čitamo dalje, 5. stih. Lot, koji je išao s Avramom, takođe je imao ovaca, goveda i šatora. Zato zemlja nije bila dovoljno velika da bi živeli zajedno, jer su imali mnogo dobara i nisu mogli da žive zajedno. Zato je između Avramovih pastira i Lotovih pastira izbila svađa. U to vreme su u toj zemlji živeli Hananci i Farezeji. Avram je rekao Lotu, molim te, nemoj više da bude svađe između mene i tebe, između mojih pastira i tvojih pastira, jer smo braća. Zar nije cijela zemlja pred tobom? Molim te, odvoji se od mene. Ako ćeš ti levo, ja ću desno. I ako ćeš ti desno, ja ću levo. Lot je podigao oči i video da je cijela Jordanska dolina dobro navodnjen kraj, kao gospodnji vrt, kao egipatska zemlja sve do Sigora, prije nego što je gospod uništio Sodom i Gomor. Lot je izabrao cijelu Jordansku dolinu i premestio svoj logor na istok. Tako su se odvojili jedan od drugoga. Avram je živeo u Hananskoj zemlji, a Lot je živeo blizu gradova u Jordanskoj dolini. Na kraju je razapeo šatore u blizini Sodoma. Ljudi iz Sodoma bili su zli i mnogo su griješili gospodu. Dakle, ovde imamo opis kako su Avram i njegov bratanac imali veliku stoku, oni su bili pastiri, išli su od jednog mesta do drugog, nisu se zadržavali u velikim gradovima, jer gradovi su bili centri nemorala, znači oni su živjeli na jedan poseban način, znači u prirodnom ambijentu, kao što vidimo iz teksta. Međutim, pošto ih je bilo, imali su veliku stoku i Avram i njegov bratanac Lot, bilo je potrebno da se razdvoje da ne bi se sukobljavali. To je kao kada na jednom imanju žive dvojica braće, imanje je veliko, ali nije dovoljno veliko da na njemu mogu da žive oboje sa svojom velikom porodicom i onda je dobro da se razdvoje u smislu da svako ima dovoljno prostora da može da se razvija, da jedan drugoga ne stiskaju na malom prostoru.
I ovo nije ništa loše što se desilo, oni su se razdvojili. Međutim, ono što je loše, to je što je Lot otišao da živi blizu gradova u Jordanskoj dolini, za koju se kaže da je bila vrlo plodna. I cela ova zemlja je bila vrlo plodna, kao što vidimo iz biblijskog teksta. Danas vidimo da ta Jordanska dolina, znači dolina reke Jordan, to je pustinja, tu je danas mrtvo more, tu danas života nema. Znači tu nema vegetacije, tu se sad Izraelci tamo sade polja sa palmama, ali ih navodnjavaju, jer tamo vode nema. Tamo uopšte nema vode, mrtvo more je more koje ima 30% soli u vodi i tu nema nikakvog života, ali u ono vreme to je bila plodna dolina i oni su se razdvojili. Međutim, problem je bio što je Lot otišao da živi blizu grada, odnosno da živi u gradu koji se zove Sodom. Nije izabrao da živi kao Avram, pastirskim životom, da bude odvojen od nemorala, od destrukcije. Nešto slično imamo danas, mnogi ljudi biraju da žive u prirodi, u prirodnom ambijentu, gde nema puno ljudi, gde nema razvrata, nemorala i tako dalje, jer tamo gde puno ljudi, ljudi idu tamo gde je destrukcija i nemoral, ljudi to vole većinski. Dakle, Lot je simbol ljudi koji idu da trče da žive u gradovima, tamo ima para, tamo je provod i tako dalje, odnosno tamo je crna pogibija, a Lot je bio nešto suprotno, čovek koji je živeo u prirodnom ambijentu na jedan ispravan i moralan način i kogod je bio zainteresovan da dobije neku informaciju ili da nešto nauči od Avrama, mogao je da mu dođe kod njega i od njega da nauči. Čitamo dalje, 14. stih. Kada se Lot odvojio od Avrama, Gospod je rekao Avramu: molim te, podigni oči i s mesta na kome stojiš pogledaj na sever i jug, na istok i zapad, jer ovu zemlju koju vidiš daću tebi i tvom potomstvu do veka. I učinit ću da tvog potomstva bude kao praha na zemlji. I ako bi neko mogao izbrojati prah na zemlji, onda bi se i tvoje potomstvo moglo izbrojati. Ustani, prođi kroz ovu zemlju uzduži popreko, jer ću je tebi dati. Tako je Avram i dalje živeo pod šatorima. Kasnije je došao do velikog drveća u Mamriji, koje je kod Hevrona, i tamo se naselio. Tu je podigao oltar Gospodu. Dakle, čitamo kako je Bog obećao Avramu da će umnožiti njegovo potomstvo i da će ga blagosloviti u svakom pogledu. Ono što je odlikovalo Avrama u odnosu na druge ljude u to vreme jeste njegovo poverenje u Boga. Nije ono bilo savršeno, ali je bilo dovoljno veliko da je Bog mogao na njemu da radi i da njegovo poverenje, Avramovo poverenje u Boga, izgrađuje polako sve više i više. I sama reč vera na hebrejskom jeziku, emuna, ne odnosi se na verovanje ja verujem da Bog postoji. To nema veze sa biblijskim konceptom vere. Koncept vere je, uopšte se ne postavlja pitanje da li Bog postoji ili ne postoji. Mi znamo da Bog postoji. Pitanje je samo da li mi verujemo Božjim obećanjima. Da li ti, Avrame, veruješ da ću ja da umnožim tvoje seme, da će ih biti kao zvezda na nebesima? Avrame je tada bio stariji čovek, njegova žena nije imala još dece, oni, znači, nisu imali decu, i pitanje je bilo da li on njemu veruje. I sam glagol od koga potiče reč emuna, vera, leha amin, znači verovati u smislu akcije. Dakle, idi, Avrame, u zemlju koju ću ti pokazati. Ok, Bože, ja tebi verujem da ćeš ti mene da odvedeš u neku zemlju, ali ja ću dalje da sedim u Uru Haldejskom. To nije vera. Vera je kada ti veruješ Bogu to što ti on kaže i primenješ u praksi. Znači, biblijski koncept vere je poverenje u Boga koje se vidi kroz rad čoveka, kroz život čoveka. Znači, verujući čovek, to je neko ko veruje Božjim obećanjima, ne neko ko veruje da Bog postoji. Evo, mi šta da verujemo da Bog postoji? Mi imamo dokaze da Bog postoji. Mi imamo dokaze da naši roditelji postoje. Pitanje je da li mi njima verujemo za dobre stvari koje nas uče i da li to primenjujemo u praksi. Ako mi samo njima verujemo da je dobro to što oni pričaju, a ne primenjujemo u praksi, to onda nije vera. Znači, vera je jedna akcija primene u praksi onoga što je Bog rekao da treba da uradimo, da bi nam bilo dobro. I Avram je bio čovek takvog profila, čovek koji je verovao Božjim obećanjima i primenjivo u praksi. Mi ćemo videti kroz tekst da Avram nije bio savršen,
u svom poverenju Bogu, ali ga je Bog vremenom izgrađivao da bude, da ima sve, što veće i veće poverenje u Boga. Čitamo dalje 14. poglavlje. U vreme kad je Amarfal bio car Senara, Arioh car Elasara, Hodologomor car Elama i Targal car Goima, dogodilo se da su oni zaratili sa Valom, carem Sodoma, i s Varsom, carem Gomora, Senarom, carem Adme, i Somovorom, carem Sevoima, i carem Vele, to jest Sigora. Svi su se oni udružili i došli u dolinu Sidem, gde je slano more. Znači, imamo sad opis, ovde se nabrajaju neki carevi određenih država, vidimo da je tu bilo različitih država, koje su se udružile da dođu u dolinu Sidim, gde je slano more. To je današnje Mrtvo more. Pitanje je da li u to vreme to more bilo slano. Ovo je istorijski prikaz šta se dešavalo, tako da najverovatnije Mojsije ovo zapisao, šta se dešavalo. I on kaže, došli su tamo gde je slano more, to jest Mrtvo more, danas gde je Mrtvo more. U to vreme, očigledno, vidimo iz konteksta, tada nije bilo to more slano. Ono će kasnije biti, postati slano kad bude bilo uništeno Sodom i Gomor. Ali, znači, došli su tamo gde je danas slano more. To bi bio doslovni prevod ovog teksta. Čitamo dalje od 4. stiha. Oni su 12 godina služili Hodologomoru, ali su se 13. godine pobunili. 14. godine Hodologomor i carevi koji su bili s njim došli su i porazili Refaime u Astarot Karmainu, Zuzeje u Hamu i Eveje u Save Kirjamataumu i Horeje u njihovoj gori Sir, sve do El Farana, pored pustinje. Zatim su se okrenuli i došli u En Mispatat, to jest Kadis, i pokorili su svu zemlju Amaličana i Amoreje koji su živeli u Amason Tamaru. Ova imena ovih careva nisu toliko bitna. Bitno je da vidimo da dolazi do jednog sukoba i tokom istorije, ne znam, božački narodi su se između sebe sukobljavali. Sa druge strane, Boži narod kada imao svoju državu, on je imao granice koje je Bog zadao državi i tu nije bilo nikog ratovanja, tu je vladao mir. Glavni grad te države, države Izrael, koji će Bog da osnuje, je bio grad mira. Jerusalim znači grad mira, sastoji se iz dve reči Ir i Šalom. Ir, Šalom, Jerusalim na hebrejskom. Znači grad mira. Međutim, ne znam, božanski narodi su stalo između sebe ratovali, ova imena nisu toliko bitna u ovom trenutku tokom čitanja. Bitno je da vidimo opis da se da dolazi do rata i zašto se opisuje ovaj rat i ovaj sukob? Zato što je povezan sa Božim narodom. Povezan je sa Avramom. I zato se opisuje ovaj sukob. Biblija ne bi opisivala ratove i tamo imena nekih careva i tako dalje, da oni nisu povezani sa Božim narodom. Čitamo dalje od 8. stiha. Tada je u pohod krenuo car Sodoma, car Gomore, car Adme, car Sevoima i car Vele, to jest Sigora. I u dolini Sidim svrstali su se u bojne redove protiv Hodologomora, cara Elama, Targala, cara Goima, Amarfala, cara Senera i Arioha, cara Elasara. 4 cara protiv 5 careva. Dolina Sidim bila je puna jame sa zemljanom smolom. I kad su carevi Sodoma i Gomora počeli da beže, upadali su u jame, a ostali su pobegli u brda. Tada su pobednici uzeli sve blago iz Sodoma i Gomora i svu njihovu hranu, pa su otišli. Uzeli su i Lota, sina Avramovog brata, i njegovo blago i otišli svojim putem. Lot je tada živeo u Sodomu. Dakle, opisuje se da je došlo do sukoba i ono što je za nas bitno, to je da je Avramov bratanac Lot bio kidnapovan, znači otet, zajedno i sa drugim ljudima koji su živjeli ovde u Sodomu i oni su, znači, svi ti ljudi su bili oteti,
kao roblje oterani, njihova stoka, njihovo imanje pokretno je bilo oteto i to je važno za biblijski tekst da nam kaže kako je Avramov bratanac bio otet. I šta se dešava, čitamo dalje kako je reagovao njegov stric Avram. Čitamo 13. stih. Jedan čovek koji je uspeo da pobegne, došao je kod Avrama Jevrejina da mu to javi. On je tada prebivao kod velikog drveća koje je pripadalo Mamri Amoreju, bratu Eskola i Anira. Oni su bili Avramovi saveznici. Kada je Avram čuo da mu je bratanac zarobljen, sakupio je svoje ljude uvežbane za borbu, 318 robova rođenih u njegovom domu i pošao je u poteru do Dana. On i njegovi robovi su se tokom noći podelili i napali ih. Tako ih je on porazio i poterao do Hovala, koji je severno od Damaska. Povratio je sve oteto blago i vratio je svog bratanca Lota, zajedno s njegovim blagom, ženama i ostalim ljudima. Ovde vidimo kako je stric krenuo sa svojim ljudima da oslobodi svog bratanca Lota. I to je lepo kako se on za njega žrtvovao. U tekstu se spominju robovi, znači ljudi koji su radili kod Avrama. Znači ljudi koji su radili za druge, oni su se nazivali robovima. Danas postoji eufemizam kada neku ružnu stvar hoćemo da kažemo na lep način, pa kažemo zaposlen. Znači nisu oni robovi, oni su zaposleni. I znate, vi kad ste zaposleni ili kada ste po Bibliji rob, to onda ima velike posledice. Znate, vi onda zavisite od svog gazde, od svog poslodavca. Znači, ako poslodavac propadne, i vi ste propali. Ako ste vi oženjeni pa imate decu, a vi ste zaposleni, propadne poslodavac, vaše deca nemaju da jedu. I to je veliki problem. Zato je imperativ da ljudi budu slobodni, da ne budu robovi. Svako može da bude slobodan ako živi na komadu zemlje i proizvodi sve što mu treba. A od viška proizvodnje ostvaruje prihod da eventualno kupi neke stvari koje će mu olakšati i poboljšati kvalitet života. Ali ključ je da čovjek sačuva slobodu, jer očuvanjem slobode čovjek čuva svoju egzistenciju. Ovako, kada je čovjek zavistan od poslodavca ili gazde, onda je on u velikom problemu. Kad se taj gazda ugasi ili kad prestane da brine o njemu. Oni koji nisu, koji ipak odluče da budu zaposleni ili robovi, kako kaže u Bibliji, njima se preporučuje, vidjet ćemo kroz biblijski tekst, da rade za nekog pobožnog gazdu, koji je biblijski religiozan. Jer biblijski religiozan gazda ih nikada neće ostaviti na cedilu. On će njih tretirati kao članove svoje porodice. To je jako važno da razumemo, i to ćemo vidjeti kroz biblijski tekst. U svom slučaju, Avram sa svojim ljudima dolazi i oslobađa svog bratanca Lota i sve ovo što su ovi oteli, on je to povratio ovim ljudima koji su bili neznabošci, ali on im je sve to vratio. Čitamo sada od 17. stiha nadalje. A kad se vraćao, pošto je porazio Hodologomora i carave koji su bili s njim, u susret mu je izašao car Sodoma u dolini Save, to jest u carevoj dolini. Melhisedek, car Salima, izneo je hleb i vino. On je bio sveštenik svevišnjeg Boga. Zatim ga je blagoslovio rečima: neka svevišnji Bog, stvoritelj neba i zemlje, blagoslovi Avrama, i neka je blagoslovljen svevišnji Bog, koji ti je u ruke predao tlačitelje tvoje. Tada mu je Avram dao desetak od svega. Ovdje imamo jedan vrlo zanimljiv tekst koji treba da izanaliziramo. Znači, Avram se vraća, sve ovo što je oteto on vraća ovim carevima i narodima koji su tu živeli, gde je živeo njegov bratanac
Lot, sigurno da se Avram ne bi mešao u njihove neznabožačke sukobe, da tu nije bio uključen i njegov bratanac Lot, je li tako? Ali nije mogao da oslobodi Lota, a da ove druge ne oslobodi, je li tako? Mora da porazi neprijatelje koji su zarobili njegovog bratanca. I kada se vratio, tekst kaže da su mu izašli u susret, izašao mu u susret car Sodoma, tu gde je živeo njegov bratanac Lot, i kaže tekst da je Melhisedek, car Salima, izneo hleb i vino. Melhisedek na hebrejskom znači car pravde, od meleh, od dve reči, Melhisedek, od melek, meleh je car, a cadik je pravednik. Melhisedek, car pravde, izneo je hleb i vino. To hleb i vino će se koristiti kroz celu istoriju kao simbol tela i krvi spasitelja. Mnogi će te simbole izvrtati, izokrenuti na razne načine. Mi ćemo kroz biblijski tekst vidjeti o kakvom se hlebu radi, o kakvom se vinu radi. Sad se time nećemo baviti. Tako da su ljudi koristili različite hlebove i različita vina tokom istorije. U svakom slučaju, ljudi su i kroz stara vremena znali da su hleb i vino simboli Mesije, i ovaj car Melhisedek, car Salima, je izneo pred Avrama hleb i vino. I kaže dalje, on je bio sveštenik svevišnjeg Boga. Zatim ga je blagoslovio rečima, blagoslovio Avrama, i kaže, neka svevišnji Bog, stvoritelj neba i zemlje, blagoslovi Avrama, i neka je blagosloven svevišnji Bog, koji ti je ruke predao tlačitelje tvoje. Tada mu je Avram dao desetak od svega. Tako piše u ovom prevodu i tako piše bukvalno u svim prevodima. Međutim, najnovije arheološka otkrića pokazuju da se da ovaj tekst bi najverovatnije trebao da se prevede na jedan drugačiji način. I da ima jedno drugačije značenje od onoga kako ovde piše u prevodu. Ovaj Melhisedek koji je izašao pred Avrama, mnogi smatraju da je to bio Isus Hristos. Neki smatraju da je to bio Noev sin Sim ili Šem. Postoje razne interpretacije. Međutim, kada se pogleda u originalu za ovog Melhisedeka, kaže se da je on bio sveštenik, ovde piše svevišnjeg Boga. I on ljudi odmah misle to je stvoritelj, biblijski Bog. Ne, u hebrejskom tu se koristi reč El Elyon. On je bio sveštenik Boga koji se zvao El Elyon, što u prevodu znači svevišnji Bog. Ali to nije biblijski Bog. Biblijski Bog je Jahve Elohim. Kad se koristi, znate, hinduisti kažu Bog, budisti kažu Bog, razne religije sveta kažu Bog. Međutim, kada hoće da se kaže biblijski Bog, onda se koristi reč Jahve. Ili Jahve Elohim. Mi u našem prevodu je to Gospod Bog. U hebrejskom Jahve Elohim. Ovde se ne koristi reč Jahve, nego se koristi reč El Elyon, svevišnji Bog. I kaže se, on, neka svevišnji Bog, rekao je Melhisedek, El Elyon, stvoritelj neba i zemlje, blagoslovi Avrama, neka je blagosloven svevišnji Bog, El Elyon, koji ti je u ruke predao tlačitelje svoje, tlačitelje tvoje. Arheološki nalazi kod mesta Ras Šamra u Siriji su otkrili možda najstarije dokumente Hananaca, znači neznabožaca, pagana koji su živjeli, to su potomci Hama, koji su živjeli na ovim prostorima, koji će kasnije biti proterani. U tim najstarijim dokumentima koji su pronađeni, kaže se da je hananski bog bio El Elyon, upravo ovaj koji se ovde spominje, znači ne Jahve, nego El Elyon. Znači ovaj svevišnji bog, to nije biblijski bog, iako iz prevoda svevišnji bog misli se da je to biblijski bog i to, na to aludiraju svi prevodi. Međutim, arheološke studije ovde pokazuju nešto drugo. Da je ovaj svevišnji bog El Elyon, u stvari pagansko božanstvo Hananejaca onog vremena. Hananci su verovali, piše u ovom dokumentu iz Ras Šamre, taj stari hananijski dokument kaže da su Hananci verovali da je taj El Elyon
stvoritelj neba i zemlje. Upravo kako on kaže ovde u tekstu. Dakle, neka El Elyon, stvoritelj neba i zemlje, blagoslovi Avrama. On svojim bogom hoće da blagoslovi Avrama, ne biblijskim bogom. Taj El Elyon, prema verovanju Hananejaca, kao što je zapisano u dokumentu iz Ras Šamre, je bio bogu koga su, lažni bog, znači neki demon, koga su oni verovali, koji je navodno stvorio univerzum i onda se povukao. Znači, bio je nezainteresovan. I taj koncept boga koji je stvorio pa se povukao, to je koncept takozvanog deizma u kojeg veruju mnogi današnji ljudi, mnogi naučnici, na primjer Albert Einstein, poznati naučnik, on je bio deista. On veruje da postoji neki bog koji nije ličnost, nego neka energija, nešto nedefinisano, koji nije zainteresovan za ovaj svet. On je stvorio ovaj svet i pustio ga da funkcioniše. Nešto slično je postojalo u prošlosti. Tako da taj koncept deizma, u koji danas mnogi veruju, to je stari paganski koncept. Znači, Hananejci su verovali u tog, oni su imali puno bogova, ali taj El Elyon je bio jedan od glavnih bogova, kaže ovaj stari hananski dokument. On je stvorio univerzum i otišao da se odmara, znači prepustio ovaj svet svojim sinovima. Tako kaže dokument iz Ras Šamre. I kaže, otišao je na severne planine. Iz hananijske perspektive severne planine su planine u Libanu. Znači, on je otišao u libanske planine i on je prepustio svet svojim sinovima. Dalje u ovom dokumentu se kaže da su Hananci verovali da su se onda sinovi El Elyona, boga svevišnjeg, pobili između sebe, potukli za prevlast, je li tako? To su ta paganska božanstva koja se tuku između sebe za prevlast. I onda to oni posle prenose na svoje sledbenike na zemlju, onda su oni između sebe kolju za prevlast. I u toj borbi za prevlast sinova El Elyona, hananskog boga, pobedio je sin koji se zvao Baal. I taj Baal će posle biti glavno božanstvo kome će se klanjati nezabožnički narodi tu u Hananu. Tako da tekst kaže da nije ovo bio Melhisedek neki, da je to bio Isus Hristos ili Sim, nego to je bio jedan paganin koji je služio paganskom božanstvu i koji je pozivao na to tekst ukazuje nedvosmisleno na osnovu ovog arheološkog nalaza. I on blagoselja Avrama sa svojim bogom paganskim i kaže, tada mu je Avram dao desetak od svega. To piše u svim prevodima. Međutim, u hebrejskom originalu tako ne piše. Ja sam proverio, kada sam video ovo arheološko otkriće nedavno. U hebrejskom originalu ne piše tada mu je Avram dao desetak od svega, nego tada mu je dao desetak od svega. Ko je kome dao desetak? Nije Avram njemu dao desetak. Nego je taj car Salima, Melhisedek, Avramu dao desetak. Znači, to ukazuje tekst, ako ga gledamo u svetlu arheološkog otkrića iz Ras Šamre u Siriji. Tako da, imate u vidu, nije ovo nešto centralno važno, ali jeste bitno. Da razumemo šta tačno piše u hebrejskom originalu. Znači, Melhisedek nije nikakav, to nije Isus Hristos, to nije Sim i ne znam šta se ljudi veruju. Ja sam slušao razne interpretacije šta ljudi veruju na ovom stihu. Ne, to je bio jedan paganin koji se zvao car pravde. On je bio car pravde u nekom svom sistemu vrednosti kako on doživljavao pravdu. I njegov bog je bio El Elyon, svevišnji bog. To nije Jahve Elohim ili Jahve, biblijski bog. I u tekstu ne piše dao mu je Avram desetak, možete proveriti u originalu. Nego kaže, tada mu je dao desetak od svega. Ali iz konteksta se vidi da je on dao desetak Avramu. Zašto? Zato što je on znao da je Avram Boži čovjek na zemlji. I oni su u to vreme znali šta je desetak. To će se kasnije definisati kroz Bibliju. Mi ovde sad u biblijskom tekstu smo čitali čiste, nečiste životinje. Ali nigde ne piše u ovom tekstu sada koje su to čiste, koje su to nečiste životinje. To ne piše. To ćemo kasnije da vidimo. To sad u ovom trenutku nije bitno. Ali ljudi su u ono vreme znali za čiste i nečiste životinje. Ljudi su u ono vreme znali za desetak. Šta je desetak? Desetak će kasnije biti zapisan
kada se budu bile davale zapovesti, kada budu Izraelci ušli u obećanu zemlju. Znači, desetak je jedna obaveza koju imaju religiozni ljudi, da od onoga što zarade, deseti deo daju u Božju službu. Kada je osnovna država Izrael, pre oko 3.500 godina, ljudi su davali desetak, znači deseti deo od plodova njive, od plodova voćnjaka, od plodova bašte. To je moglo da bude, znači, u robi, moglo da bude u novcu. I oni su davali sveštenicima u hramu taj desetak. Znači, deseti deo od svoje zarade. Zašto su davali? Davali su zato što su sveštenici radili jednu službu u hramu, koji će biti sazidan kasnije. Radili su jednu službu koja ukazuje na Božji plan spasenja. Mi ćemo vidjeti kroz biblijski tekst. Na nebesima postoji nebeski hram. To ćemo vidjeti kasnije kroz biblijski tekst. Hram na zemlji je slika nebeskog hrama. I ono što se dešava u nebeskom hramu, slika toga je onoga što se dešava u zemaljskom hramu. I ljudi, kada rade te rituale u zemaljskom hramu, gde se između ostalog prinose žrtve i rade neke druge stvari, o tome ćemo čitati kasnije i objašnjavati, ljudi, u stvari, ti sveštenici koji to rade, oni stalno podsjećaju narod na Božji plan spasenja. Da ljudi nikada ne zaborave Božje obećanja o planu spasenja, da će Bog spasti čovečanstvo. Ne samo od dolasku Mesije, nego i od drugom dolasku Mesije. Ljudi stalno pričaju o prvom dolasku Mesije. Vidjet ćemo da ti obredi, ti praznici, moadim na hebrejskom, posebna vremena, ukazuju na razne događaje, ne samo na žrtvovanje Mesije, nego na razne događaje. I na spuštanje Svetog Duha na Mesine učenike i na Mesin drugi dolazak i na mnoge druge stvari koje su opisane u Božjem planu spasenja. I onda promocija Božjeg dela. U hramu Jerusalimu su ljudi dolazili da uče teologiju. Da od ljudi koji su se bavili teologijom, koji su čitali Bibliju najviše, da od njih uče. I onda je bio je plan da, na primer, u nekom selu gde su ljudi živjeli, tad nije bilo gradova, to su bili mali gradovi. Znači, u selima, u malim mestima, ljudi skupe novac i onda pošalju nekoliko mladića, mladih ljudi ili malo starijih, da dođu u Jerusalim, da tamo provedu određeno vreme i da uče teologiju, da uče o Bibliji, bolje razumeju neke stvari, da budu pismeni. Uglavnom su svi bili pismeni, manje ili više. Ali neki su se posebno obučavali. I onda se oni posle vrate u svoje selo. Oni se posle vrate u svoje selo. I onda to što su naučili svoje zemljake u svom selu, svoje sugrađane, uče teologiju, uče Božjem zakonu. To je ekstremno važno. Tako da se odvajao desetak za Božje delo, za promociju Božjeg dela. Danas mnogi ljudi odvajaju deseti deo od svojih prihoda, pa, na primjer, kupuju Biblije, pa ulažu u prevođenje nekih videomaterijala koje ukazuju i objašnjavaju Bibliju, dokaze za Bibliju i tako dalje i tako dalje. Neki daju desetak u svoje verske zajednice. Ljudi na različite načine odvajaju desetak, mnogi ljudi koji znaju za ovu zapovest. U Bibliji se kaže, Bog kaže ovako, kaže, odvojite svoje desetke, pa me testirajte, neću li vam otvoriti ustave nebeske. Neću li vam, znači, kaže Bog, testirajte me, dajte desetak za Božje delo, pa da vidite kako će biznis da vam bolje krene. Ja znam mnoge ljude koji su mi pričali, koji su me kontaktirali, koji su rekli, mi od kad sam saznao za Boga i počeo da ulažem u tako neke projekte, da ljudi saznaju za Boga i tako dalje, i tako dalje, kaže, posao mi krenuo od fenomenalno. I onda Bog kaže, testirajte me. Dajte svoj desetak za Božje delo, pa da vidite kako će biznis da vam još više napreduje. Kako kaže u Bibliji, podašna ruka biva podašnija. Onaj koji, kako kaže takođe u Bibliji, ko daje siromašnima, misli se na duhovno siromašno.
Ko daje siromašnima, Bogu pozajmljuje. Znači, ko ulaže u duhovne stvari. I kada se govori o bogatstvu i siromaštvu, u Bibliji se stalno govori o duhovnom bogatstvu i o duhovnom siromaštvu. Isus kaže, blago siromašnima duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Blago oni koji vape za, koji se osjećaju da su duhovno siromašni. Oni će duhovno da se obogate, njihovo je carstvo nebesko. Isus nikad ne govori o materijalnom bogatstvu, toga ne interesuje. Kaže, pogledajte, kaže, ljiljani i ptice, kako su oni obučeni, a ne rade za pare ko što vi radite. Znači, Bog brine i o njima, tako Bog brine i o ljudima. Samo ljudi su preokupirani materijalnim stvarima i zato su nesrećni. I ovde vidimo, ovo arheološko otkriće je pokazalo da najverovatnije ovaj tekst, ne najverovatnije, nego sigurno ovaj tekst, u svim prevodima je generalno korektan, osim što ovde na kraju 20. stiha kaže tada mu je Avram dao desetak od svega. U hebrejskom originalu kaže tada mu je dao desetak od svega. Tada mu je dao desetak od svega. Tako da očigledno da ovaj Melhisedek nije nikakav Boži čovek. On je bio dobronameran čovek, ali on je bio sveštenik El Eliona, hananskog paganskog božanstva, koje je poznato iz istorije. I očigledno da je on, koliko god je bio paganin, on mu izneo hleb i vino, znači znao je za mnoge stvari koje je Bog dao, koje je kasnije Sotona i demoni su iskrivili, pa se ta služba kod El Eliona iskrivila, ali on je znao za desetak, znao je za hleb i vino, kakav je to hleb i vino bio, mi ne znamo, da li je bio sa kvascem ili bez kvasca hleb, da li je bilo alkoholno vino ili bezalkoholno, to mi sad ne znamo, to iz teksta ne možemo da vidimo. U svakom slučaju, arheologija ukazuje da bi ovde na kraju 20. stiha trebalo izbaciti reč Avram i trebalo bi da piše, jer u hebrejskom se ne spominje ovde, nego iz konteksta je prevodilac to stavio, tada mu je dao desetak od svega, tako piše u hebrejskom originalu, nema reči Avram. Vidjet ćemo u nekom narodnom izdanju Biblije da u skladu sa nekim novim otkrićima donesemo te sitne korekcije i ispravke u biblijski tekst kako se bude to otkrivalo. Idemo dalje, 21. stih 14. poglavlja čitamo. Nakon toga car Sodoma rekao je Avramu, meni daj ljude, a blago zadrži za sebe. Tada je Avram odgovorio caru Sodoma, podignute ruke zaklinjem se Gospodu, svevišnjem Bogu, stvoritelju neba i zemlje, da neću uzeti ništa od onoga što je tvoje, ni konca, ni remena na sandalama. Da ne kažeš, ja sam obogatio Avrama, neću ništa, samo ono što sam mladići već pojeli i deo za ljude koji su išli sa mnom, za Anira, Eskola i Mamriju, oni neka uzmu svoj deo. Dakle, Avram nije hteo da zadrži svo to bogatstvo, tu stoku koju je on vratio ovim narodima, iako mu je ovaj car Rudi rekao, daj ti meni ljude, a ovo sve ovo što su ovi oteli, to zadrži za sebe. Ovo je rekao, ne, ja to ne želim da uzmem, ja sam išao da ratujem, da oslobodim mog bratanca, ovo mi ništa od tebe ne treba, i on to nije hteo da uzme. Vidimo kako je Avram postupao na jedan ispravan i korektan način. Čitamo dalje 15. poglavlje od 1. stiha. Posle toga Gospodnja reč je došla Avramu u jednoj viziji. Ne boj se, Avrame, ja sam tvoj štit. Tvoja će nagrada biti vrlo velika. Na to Avram reče, Gospode Bože, šta ćeš mi dati kad nemam dece i kad će moj dom pripasti ili Elijazeru, čoveku iz Damaska. Avram još reče, gle, nisi mi dao potomstvo, pa će moj naslednik biti sluga rođen u mom domu. Ali tada mu se Gospod opet obratio rečima, taj čovek neće biti tvoj naslednik, nego će ti naslednik biti tvoj potomak. Dakle, ovdje u tekstu Bog kaže, posle ove bitke, gde je Avram pobedio uz Božju pomoć ove, ne znam, božačke careve. Bog mu kaže, ne boj se, Avrame, ja sam tvoj štit. Ja te čuvam kao što sam te čuvao u ovoj bici. I ono što je karakteristično za hebrejski tekst, to je ta takozvana igra reči. Ovde se kaže,
Ne boj se, Avrame, kaže mu Bog, ja sam tvoj štit, magen na hebrejskom. A samo nekoliko stihova pre toga, car Salimski kaže Avramu, i neka je blagosloven sveviši Bog koji ti u ruke predao tlačitelje tvoje. Znači, on veruje da je El Elyon njemu predao, u stvari predao mu Jah. Znači, ja sam tvoj štit, magen, a samo nekoliko stihova pre toga, koji ti je predao u ruke, migen na hebrejskom, neprijatelje tvoje. Znači, ja sam tvoj štit, magen, koji će ti predati migen u ruke neprijatelje tvoje. Svi ti koji te ne vole, svi ti koji te mrze, i ovo je veliko ohrabrenje za sve one koji žele da budu na Božoj strani. Da će Bog biti njihov magen, njihov štit. I da će mu predati u ruke Bog, Jahve, Elohim, da će mu predati u ruke migen, neprijatelj njegove koji hoće da ga unište. Znači jedno veliko, veliko ohrabrenje koje će se kroz istoriju pokazati kao tačno da je Bog veran da drži svoje obećanja. I kaže Avram, pa gospode, kako ćeš ti meni, kad ja nemam, ti ćeš mene, kaže, tvoja nagrada će biti vrlo velika. Kaže, kako kad ja nemam potomstvo? Ovo će sve što imam da pripadne Eliezeru, nekom iz Damaska, nekom čoveku koji je bio kod njega, nekom Siricu. A Bog kaže, ne, ne, ne. Čitamo dalje. Peti stih. Tada ga je izveo napolje i rekao, pogledaj nebesa i prebroj zvezde, ako ih možeš prebrojati. Zatim reče, toliko će biti tvog potomstva. I on je verovao Gospodu i on ga je zbog toga smatrao pravednim. Tada mu reče, ja sam Gospod koji te je izveo iz Ura Haldejskog da ti da ovu zemlju da je zauzmeš. A Avram na to reče, Gospode Bože, po čemu ću znati da ću je zauzeti? A on mu odgovori, donesi mi junicu od 3 godine, kozu od 3 godine, ovna od 3 godine, grlicu i mladog goluba. Avram je sve to uzeo, isekao napola i sve polovine stavio jednu naspram druge, ali ptice nije isekao. Ptice grabljivice počele su da sleću na zaklane životinje, a Avram ih je rasterivao. Ovaj pasus ima dva elementa koja su zanimljiva da se kažu. Bog kaže Avramu, pogledaj nebesa i prebroj zvezde ako može prebrojiti. Kaže, toliko će biti tvog potomstva, kaže mu Bog. I pazite sad šta kaže sledeći stih, ovo je mnogo važan stih. I on je verovao u Gospodu i on ga je zbog toga smatrao pravednim. Pazite zašto je on bio, zašto ga je Bog smatrao pravednim. Zato što je verovao u Gospoda. I ovaj koncept pravednosti i verovanja je jedan od ključnih koncepata u Bibliji. Kada bude došao Mesija, koji će da položi svoj život za otkup čovečanstva, ko će biti pravedan? Onaj koji veruje da je Mesija umro za njegove grehe. Onaj koji ne veruje da je Mesija umro za njegove grehe, on neće biti pravedan. Naravno, oni koji ne znaju za Mesiju, njima ne može da se sudi, pa da ispadnu nepravedni, je li tako što, ali oni koji znaju, koji čitaju i koji su informisani vezano za Božju poruku, kaže, Avram je verovao u Gospodu i on ga je zbog toga smatrao pravednim. To će se kasnije ponavljati kroz biblijski tekst. Znači, on je verovao Božjim obećanjima. On je verovao onome što Bog, nije on verovao da Bog postoji, nema šta da veruje. Nego je on verovao Jahve Elohim, on je verovao biblijskom Bogu. I zato ga je Bog smatrao pravednim. Jer je bio opravdan pred nebeskim sudom. Onaj ko veruje u Božji plan spasenja, on je opravdan pred nebeskim sudom. I zato može da bude spašen. Onaj ko nije opravdan pred sudom, ne može da bude spašen. Jedno je opravdanje, a drugo je spasenje. Može da bude spasen onaj koji je opravdan. Onaj koji nije opravdan, ne može da bude spasen. Znači, mi moramo da budemo opravdani i treba da živimo moralno da bismo bili spaseni. Da prihvatimo to opravdanje verom i da živimo ispravno. To se zove takozvano, to je u teologiji opravdanje verom. Evo, Avram je bio je verovao Gospodu i zato ga je Bog smatrao pravednim. Nije ga Bog smatrao pravednim zato što je on davao desetak, zato što je on obrađivao zemlju, zato što je on brinuo svoje deci i tako dalje. To se podrazumeva da trebaš sve da radiš.
To se podrazumeva. Ali to što radiš u životu, to treba da bude na slavu Bogu. To treba da bude u projektu stvaranja dobrih ljudi. To treba da bude u projektu spasenja čovečanstva. To je biblijska poruka. I sad pazite šta kaže Bog. Bog mu je rekao, donesi mi junicu od 3 godine, junicu ili tele, kozu od 3 godine, ovna od 3 godine, grlicu i mladog goluba. I šta je Avram uradio? Avram je uzeo ove životinje, isekao na pola, osim ptica, on ih je isekao. I kaže, ptice grabljivice počele su da sleću na zaklone životinje, a Avram ih je rasterivao. Na ovaj način, nema poseban način, Bog ulazi u savez sa Bogom. Avram ulazi u savez sa Bogom. Odnosno, Bog ulazi u savez sa Avramom. To je obostrani savez. Imaju obaveze. Da bismo bolje razumeli o čemu se ovde radi, ovaj tekst se spominje na drugim mestima u Bibliji, pošto sad ovde spominje. Pročitat ćemo, Mile, molim te, pročitaj Jeremija 34. poglavlje. Jeremija 34. poglavlje od 18. do 20. stiha. Znači, Jeremija 34. poglavlje 18. do 20. stiha. 18. 19. i 20. stih. A ljude koji su prestupili moj savez, jer su nisi držali reči saveza. Jer se nisu držali reči saveza. Koji su sa mnom sklopili tako što su tele rasekli napola i prošli između polovina. Judine knezove, jerusalemske knezove, dvorane i sveštenike i ceo narod, sve koji su prošli između polovina ovog teleta, predaću u ruke njihovim neprijateljima i u ruke onima koji traže njihovu dušu. Njihovi leševi bit će hrana nebeskim pticama i zemaljskim zverima. Znači, ulazak u savez sa Bogom, znači savez, vi imate danas razne saveze, savez Evropske unije, NATO savez, imate savez Sovjetskih republika je bio nekada, Sjedinjene američke države, savez više američkih država, to su sve savezi. A postoji savez sa Bogom, gde se vi povežete sa Bogom i uđete u savez sa njim. I jedan od načina kako se to radilo, vidjet ćemo posle kad dođe Mesija, kako će se onda ulaziti u savez sa Bogom. Znači, u tom trenutku donosilo se tele ili neke druge životinje, isekle su se na pola, i onda je taj koji ulazi u savez prolazio između te dve polovine životinja. Šta se desilo kad je on isekao ove životinje? Kaže, počele su da se skupljaju ptice grabljivice, počele su da sleću na zaklone životinje. Ovde smo imali opis, kaže u Jeremiji, kaže, ovi carevi Judini Izraelevi koji su napravili sa mnom savez i prošli između rasečenih životinja. Kaže, njihova tela, oni će da izginu i njihova tela će jesti ptice grabljivice, ptice nebeske. Znači, ulaziš u savez, prihvataš da ćeš da živiš po Božjem zakonu, ako ne budeš, znači, niko te ne prisiljava da ti uđeš u savez sa Bogom. Bog će da te štiti, bit ćeš zaštićen, Bog će da bude tvoj magen, tvoj štit. Ali ako ti prekršiš savez, ako budeš živeo nemoralno, ako budeš živeo destruktivno, šta će da se desi? Bićeš rasečen na pola, ima divlje, ima ptice grabljive da jedu tvoje meso. To je poruka ulaska u savez. Čitamo dalje 12. stih. Kad je sunce zalazilo, Avram je zaspao dubokim snom i gle, na njega se spustila strašna i velika tama. Tada Bog reče Avramu, znaj da će tvoji potomci sigurno biti stranci u tuđoj zemlji i morat će da služe drugim bogovima. I morat će da služe drugima, a oni će ih tlačiti 400 godina. A ja ću suditi narodu kome će oni služiti, a zatim će izaći s velikim blagom.
a ti ćeš u miru otići k svojim praočevima i bit ćeš sahranjen u dubokoj starosti, a oni će se u četvrtom naraštaju vratiti ovamo, jer prijestupi Amoreja još nisu prevršili meru. Dakle, ovdje se govori da je nakon ulaska u savez sa Bogom, Avram doživio jedno posebno iskustvo susreta sa Bogom, da mu je Bog rekao da će njegovi potomci biti stranci u tuđoj zemlji, ali da će posle nekoliko generacija u četvrtom naraštaju se vratiti na ovu zemlju, kaže, jer prestupi Amoreja još nisu navršili meru. Znači, tu su živjeli, u Hananskoj zemlji su živjeli Hananci, Amoreji, Jevuseji, bilo je raznih neznabožačkih naroda koji su živjeli sve gore i gore i gore, ali još nisu navršili meru, nisu došli u jedno stanje koje ćemo vidjeti u Bibliji kako se naziva hulana duha svetog, kad im otupi savest, kad Bog više s njima ne može da komunicira. I onda se kaže da će onda Bog da povrati potomke Avramove iz zemlje gde će oni biti robovi. Mi ćemo vidjeti da će ih Bog odvesti u jednu plodnu zemlju, u Egiptu, koja je bila najplodnija, da se tamo umnože, i kad se tamo umnože, onda će ih dobiti ovde u Hanansku zemlju, kada ovi neznabošci budu došli u to jedno stanje da više sa njima ne može da se komunicira, kada će biti proterani. Čitamo 17. stih. Kad je sunce zašlo i pala gusta tama, pojavila se peć koja se dimila i plamen ognja koji je prošao između isečenih delova. Tog dana Gospod je sklopio savez s Avramom, rekavši: Tvom potomstvu daću ovu zemlju, od reke Egipatske pa do velike reke, reke Eufrat, Keneje, Kenezeje, Kedmoneje, Heteje, Ferezeje, Refaime, Amoreje, Hanance, Gergeseje i Jevuseje. Ovdje je vrlo zanimljivo da se u tekstu kaže da je plamen ognja prošao između isečenih delova ovih životinja. Dakle, iz ovog teksta možemo dodatno da vidimo kako izgleda ulazak u savez sa Bogom. Znači, to je savez između čoveka i Boga. Čovek je isekao životinje, prošao između njih, a onda je plameni oganj takođe prošao između njih. Mi ćemo kasnije u biblijskom tekstu videti da se Bog ljudima javljao u ognju, u plamenu, na mnogo mesta. Tako da ovde se desilo da čovek, Avram, prolazi između isečenih delova životinja, a onda Bog prolazi u ognju između isečenih delova životinja. Iz biblijskog teksta vidimo da Boga, kada se govori o Bogu koji ima tri dimenzije, kao što ćemo vidjeti iz biblijskog teksta, ili tri lica, o Elohimu, Boga niko nikad nije video. Ljudi mogu da vide drugo lice božanstva, Sina Isusa Hrista, kao što ćemo vidjeti kroz biblijski tekst, vrlo uskoro. Tako da se Bog često, znači Boga niko nije video od stvorenja, i Bog se ljudima prikazuje u ognju, na jedan poseban način. Znači, čovek ulazi u savez sa Bogom i Bog ulazi u savez sa čovekom. I na ovaj način je Avram ušao u savez sa Bogom. Vidjet ćemo kasnije da postoji neki drugi načini kako se ulazi u savez sa Bogom. Ima više načina kako ljudi ulaze. Kao da postoje različiti nivoi ulaska u savez sa Bogom. I ovde ćemo stati za ovaj put. Ono što bih želeo da kažem, da su još neki gledoci, prijatelji donirali, jedan prijatelj je donirao još 10 Biblija koje možemo besplatno da pošaljemo, ali pošto u prethodnom pozivu se javilo dosta ljudi, te ljude koji su se javili, njima će Biblije biti poslate, tako da dok ne budemo ponovo javili, da možete da se prijavljujete. Nema potrebe da se javljate, jer je prijavljeno više nego što ima Biblija za podelu. Zahvaljujem se na pažnji. Poštovani gledaoci, to je bilo sve za danas. Ako imate neka pitanja vezana za biblijski tekst koji dr. Petrović analizira,
možete ih postaviti na mail komentaribiblije@gmail.com. Ako želite da kupite Bibliju na novom savremenom jeziku, možete da je kupite putem linka u opisu ovog videa. Također u opisu videa imate link preko kojeg možete da čitate Bibliju besplatno u elektronskoj formi. Hvala na pažnji i vidimo se.